A, ja pratim tvoj stil, isto pustio bradu. Puštaš bradu, crna kosa. Nije, ti imaš malo riđu tu. Ja imam riđu bradu, to je prvo problem. Pozdrav ljudi, spremamo se za put. Oko XU. Nije XU. Pa malo fali. 10 mili. Gde si, Dare? Znači, ovo je uvodni video koji snimamo za putešestvije malo veće po Evropi. Pa gde idemo, Dare, ajde priči. Plan razvijamo već, koliko? 2 meseca. Mislim, ideja stoji tu u glavi. Nije se skroz oformila i pitanje kako će put izgledati u odnosu na plan, ali ideja je da odemo u Bosnu, u Foču, tamo ima jedan odličan kamp gde ćemo prenoćiti. Nakon toga, to je, znači prvi dan je Bosna, drugi dan idemo u Crnu Goru. Ideja je da odemo na Adu Bojanu tamo da postavimo šatore. Generalno, cijela ideja putovanja je da budemo u šatorima. Tako je. Kampovanje, šatori, motori. Šatori. Da. Znači, drugi dan je Crna Gora, Ada Bojana. Treći dan je prolazak kroz Albaniju i dolazak u Grčku. Tamo kažu da je albansko primorje jako lepo. To ćemo, da, možda promenimo malo rutu da više bude albanskog primorja. Četvrti dan, znači Grčka, vožnja kroz Grčku i povratak u Makedoniju. Peti dan Makedonija, Srbija. Dobro, rekli smo kad idemo? Idemo sutra. Sutra? Znači da, sutra je 30. april, krećemo ranom zorom, idemo u Bosnu. U Foči se nalazimo sa drugarima iz Hrvatske, Marko i Edo, pozdrav. Iz Bosne idemo u Crnu Goru, Ada Bojana, tamo noćimo, iz Ade Bojane idemo kroz Albaniju. Sad ćemo vidjeti da će biti mnogo primorja, malo primorja ili samo tranzit. Ja sam za više primorja. Više primorja. Kasnije idemo, to je znači treći dan, je li to treći dan? Vidjet ćemo sve to klizno, sve to. Četvrti dan, znači posle Albanije idemo u Grčku. Ne, samo kroz Albaniju samo prolazimo. Dobro, da, kroz Albaniju prolazimo, stižemo u Grčku, to je četvrti dan i peti dan vraćanje u Srbiju. S tim da drugari moraju da idu još jedno 400-500 km da nastave do Zagreba. Njima će biti baš vožnja Da, oni biju preko 2 soma kilometara, mi tu negdje oko 2. Ali dobro, pazi, mene malo hvata putna groznica, ne znam za tebe. Malo onako, nije sve jedno, tu se nešto kuva. Da. Vreme kako će nam biti? Vreme, Bože zdravlja, ovako promenljivo, ali vedro, nadam se. Da. Iako sam gledao sve tih dana gde ćemo biti u tim mestima, na tim rutama, je onako lepo vreme. Za sada izbegavamo po prognozi, ali dobro, to butterfly efekt, sve preko 3 dana ne gledamo. Dobro, za granicu smo spremni, prelazak granice. Prelazak granice, pasoši, putovnice, COVID sertifikati ili oni prc testovi. Prc testovi, da. Šta nosimo od opreme? Za kampovanje, šator, vreća, dušek. Sve vreme temperatura će nam biti u proseku koliko? 15 stepeni. Pa da možda bude i više, ali bolje zbog puta da računamo. Preko Žabljaka tamo će biti baš lepo. Zato je obavezan aktivni veš. Gde je aktivni veš? Termoveš. Termoveš, da. Nosimo kišno odjela, nosimo sve. Sve u fullu. Sve u fullu. Dobro, šta je od toga najbitnije, pretpostavljam nam je oprema za kampovanje, kišno delo, a manje bitno ili opciono, tipa dron nije potreban. Sad, gde me nađe. Dobro, srećom imamo kofera dosta, bisaga, nadam se da ćemo se popakovati. Da. Procena neka koliko će ruta tura koštati, si račun nešto? 200 eura samo gorivo. 200 eura gorivo, neće nam trebati novac za putarine jer ne idemo autoputevima. Vinjete nam ne trebaju. Da, u Rumuniji nema vinjeta. Ima za kola. Pa tako da, znači 200 eura će biti za gorivo, vidjet ćemo klopa, šta upecamo, šta navatamo u kraj puta, gušteri, zmije i ostalo. Da, kažu da su pržene zmije ekstra. Jesi jeo? Nisam. Ja mislim da jesam jeo, ali nisu hteli da nam kažu. U Francuskoj su nam spremili neki obrok, neko meso je bilo onako spiralno i baš je bilo žilavo. I to je bilo... To je to. Kad smo pitali kao šta je to, kao nije bitno, ne morate da znate.
To je to, najavili smo putanju, Najavili smo putanju. Biće 5 epizoda, verovatno, Pa da, možda i više, ali 5 epizoda. Gledat ćemo da snimamo svaki dan da bude jedna epizoda i tako da uklopimo. Sad objave će biti nakon povratka, jer tamo nećemo imati vremena ni za montažu, ni za ništa. Tako da, to je to, čeka nas onako uzbudljivih 5 dana. Na ovoj turi će biti 5 motocikla ili 6? 5, brat, njih dvojica. Bilo je u planu da bude 6 motocikala, iz Hrvatske 3, iz Srbije 3. To bi bilo, iz Hrvatske 3, iz Srbije 3, ako nađu se u Bosni. Ako nađu se u Bosni 3 na 3, možemo se... I potučava se. Ako ne može ništa, brat. Ne, da, bila je ideja, s tim da je Markov jedan drugar, mislim da se Zoki zove, nemojte zameriti, nisam upoznao čoveka, odustao, tako da iz Hrvatske ide Marko i Edo. Edo takođe nisam upoznao, Marka znam nekoliko godina, kolege smo. I iz Srbije idemo ja, Mili i Luka. Luka se još lomio na 90%. Stvarno? Da, znači kupio je sve, samo još finansijski da mu legne, vrati, ipak njegova kava troši više, pa nije 200, nego 250. Ja sam računao da idemo 100 lagano. A da, to je 4, idemo, uživamo, do 4,5 litra. Pa to, 4,5, a njemu je 5-6. Si uzbuđen? Pa jeste, ovo je prvi put onako da idemo nešto ozbiljnije. Da, imali smo bukvalno samo jedno, Stara planina je 2 dana 1000 km ili malo, to je 900, 1000. Da. A ovo je sada... Ovo je već duplo. I koliko zemalja? 1, 2, 3, 4. Znači, Bosna, Crna Gora, Albanija, Grčka, Makedonija, 5. 5 zemalja. I vraćamo se u domovinu. Znači, 6 zemalja prolazimo, 2000 km. Da si me poslušao, danas bi bili u Hrvatskoj. Znači, bilo bi 7 zemalja. I bio bi Eksiju. A nije, fali još Slovenija. Da. To je to. To je to, ljudi, pratite nas, podržite kanal, subscribe ili ti... Platite nam kafu, Dareto, Nemamo to. Patreon, nemaš Patreon? Ne, moramo skolimo. Pozdrav ljudi, hvala na pažnji, vidimo se.